Pozdrave prenesene. Stvarno to mislim. Ovo je kako se zove. Počet ćemo ovako da se nadovežem na Đedovića. Rekao je malo pre kao, znaš, mi kad nas neko navede, pa nama kao bude krivo, pa mi njega ne. Ja imam ovde tri osobe koje mogu da potvrde da sam naveo zbroj jedan gospodina, staru drukaricu, malu foliranta. Ovaj, kako se zove, po meni je Boža Taster, Boža Šaptač, Boža Tapšač, Šaptač, Boža Folirant, Boža... Stani bre, kako da bitišeš ovde? Ja se izvinjam, ja mogu da navodim, Anita. Kad smo bili kod frizera da pričaš šta treba da radiš da se istakneš. Ja mu se nisam... Ljudi, ne vređam, prestani da ti kažem. Ovo ću mali. Ovaj, ja ga uopšte, vidi, ja se nisam mešao u njegovo izlaganje, niti ga vređam. Ja kažem, ja odgovorno tvrdim da ovakvim ljudima, ne daj Bože, da završi u zatvoru dva ja dana. Ja ti dajem, ajde volonteru, u Bulju bi bila. U Bulju bi bila. Došao si na projekat koji u Bulju je neko bi drugi napravio, ovo šumali. Jesi završio? Propali futbaleru, bre. Jesi završio? Ideš ti ali doma. To je trebao da kažem u svom izlaganju. Ušao si u jeftinu vezu od 2 dinara, to druže. To je trebao da kažem u svom izlaganju, ne sam. Slušaj. Ja ga oštrim, a ti maštaš, ba to. Aj, kad završio, Anita, pa ću ja. Bože, šta da radim, Bože, da Boža dođem sa ledi. Slušaj, Boža Taster, Boža Drukara, Boža Šaptač, Tapšač, Boža Volonter. Boža Domino. Boža će ovde pre... Ja palim i gasim. Pre decembra ovde, tamo old timer, a mi ćemo ovako, ja i Lakić se popnemo na one stolice i ovako, Božo, vidimo se, ko to tamo peva sam htio da kažem. Ali Kićanović, kad dođe Jul Kićanović, daću ti ja ti 1000 evra. Na kamatu da platiš, ovoj kuću, tako je. Daću ti ja ti 1000 evra. Ovoj kako se zove. Vodim te na ručak. Može dalje, može dalje. Ovaj, neću da ulazim u tvoj džep, to je tvoja stvar. Koliko, ko te vodi na ručkove, ko te kara i tako to. Ovaj, kako se zove, polako čovječe, ja se ne sveđam, s tom ja izlažem. Ovaj, kako se zove, druga stvar... Čuti da čujem. Rekao, pa ne, pa druži, ja sam... Če mog fikusa mrtvog u čošku. A mogu, ljudi, mogu. Hvala ti Bože. Da ti nije bilo mene, hvala ti Bože. Jedno je sigurno, to je dve stvari su sigurne, da će da padne mrak i da Boža nikad neće jebati u realitiju, to da se zna. Ja nisam ušao da jebem u realitiju, nego da jebem ovake ološe koji ne znaju šta će podaraju na realiti igrača. Marš tamo, Đukelo mala, marš. Ne slažem se sa njegovim... Subota došla pa se malo usro, a? Došla da me... Da, može i tako. Jebaće. Slušaj, treća stvar. Ovaj, da čujem ovog Vikusa Šlagera. Kako se zove, ne sviđa mi se njegova izlaganja, psovanja, da ima puno pravo da psuje. Ovo sad ozbiljno pričam. Psuješ bez razloga i argumenta. Ugledaš se na Miću, Mića da činjenicu, argument. Pa može da psuje do ujutru čoveku. Ajde, pljuo si Miću u vanu kad smo bili, rekao si sve najgore za čoveka, sram te bilo. Imaju kamere, to može da se dokaže. Rekao si da je matora vrtina koja proganja devojke ovde u prvoj kući. Jel tvrdiš? Imaju kamere, uzeti će se. Ali sad se ne zajeba. Ide tužba gospodinu iz Rume. Popušiš mi kurac i taj tvoj advokat iz Rume. Kad padne kiša, kuća mu u kamenici siđe, ovako stoji tamo. Popušiš mi kurac i ti taj tvoj advokat iz Rume. Jesaču? Ti si iz Rume, čoveč. Popuši, nisam ja iz Rume. Ne, ja sam iz Iriga. Ljudi, mogu dalje? Jel mogu dalje? Jel mogu dalje? Da se to smeje ovde neki Nebitnjaković. Ako čoveče, šta se... Da se to smeje neki Nebitnjaković. Rumo! Kad padne kiša... Ušijebem, te malena. Kad padne kiša, on se iz Iriga završi u kameri. Kupujemo penthouse, ja i Đedović. Pozdrav za Irig! Imam izlaganje, ne, Irig je lepo. I za moju kuću od 1200 kvadrata. Irig je lepo mesto, ja te ne vređam. I jednu zemlju ćemo za 5000, nije dobro. Jel to priča neko dole, šta je ovo? On ne živi u Irigu, tata ga istaruo nju u Novom Sadu. Od budžeta možemo uzeti. To je peta stvar i neću te se, ja tebe vređam. Ja tebe vređam nisam, nisam jednu te nisam uredio. A ti si budala, ja tebe smatram ovde kao... A može dalje, a može dalje, a može dalje. Ja te vređam, jel si mi, znaš? Slušaj, ja ću da te pakujem. Ja ću da te pakujem kad budeš ispuno u decembru. Imaš tu neki dobri trenerica, video sam. Ajmo dalje, to je... U njez, molim te, Aneli i ja od sad štedimo od budžeta, po paklu cigara nećemo kupovati da kupimo penthouse u Rumi. Za useljenje. Od nas možete obučeni da uđete. Mičo, možemo malo suhu i od tebe zemlju.
Možemo vam kupiti od tebe zemlje. Evo, pričate nam. Evo, ti si provokator jeftini. Ja sam samo činjenice rekao argumente. Nijednog ga nisam uvredio. Ti si budala i tekako vređe. I još jedna stvar. Zamolio bi novinare, bilo koga, da mu bilo koje pitanje daju, da ne bude jedino pitanje posle šova, Bože, oslobodan WC. Pa ti si budala, bre! Ajmo, druga ušao osoba. Ušao si u vezu, bre, s ovom malom što je ležala i sanu mi sa njih još petu. Budalo pa jedna, bre! Ajde, bre, da izvučem reci sve kako jes. Ajde, bre, smrde ti noge, operite ove, bele čarape tu. Ajmo dalje. A to su čuburca ostali. Tako je. Ja ništa nisam rekao, ja to ne omalovažavam. Treba i neku drugaricu da imaju. Ovo je kako se, ajmo druga stvar. Idemo druga osoba ovako. Ajde, nastaviš ovako. Adam, momak, neću ga navesti. Prešao si s mene. Neću ga navesti zato što je, ako uzmemo činjenicu da ima neke loše stvari koje je uradio, što se tiče... Pa reši, sedi dole, ajde, neću ga navesti, pa priča o njemu 3 minuta da bi uzao kadar, pa kao da. Ajde, idi bre, tamo. I zamolio bi ove... Bostan. Moram da se vratim opet, pošto si bezobrazan. Zamolio bi ove, da kažem, prve zvezde realitije da se ponekad okrenu malo, da vide da li ide iza njih Boža, pošto generalno 2 dana trči, ne izlazi lik iz bulje. Dobro. Božo, brate, pošto je pravio Stefani, znači nemoj da ti ustane. Ja sam navio drugu, da vidiš šta će ti se desiti. Ne, drugu. To je ono, daj mu pažnju, eto vidiš kakav je. Krenuo sam da kažem za Adama, dvoumio sam se između njega i gospođice Helene. On je čovek na ovu prvu temu i tekako kriv, ali večeras ja verujem da će da mu namažu guzu u kućani tamo u ovim nominacijama, tako da te neću navoditi, imaće svi svojih 5 minuta. Stani, sad ću ti reći, pa ništa ne loše nisam rekao. Neće mi što si ti baš upućen i ti sam znaš da ja... Ništa nisam rekao, slušaj. Podlo bi bilo kad bih ja peckao bilo koga. Ne, ništa rekao, nisam slušao. Samo sam rekao da neću da se navodim. Ti si sam znao da sam želeo da se sklonimo cijelo toga. Samo da ti kažem, imat ćemo večeras nominacije gde će ti svi reći sigurno šta imaju, tako da neću da se navodim. Može, dar, stvarno nemam protiv. Navešću drugu osobu. Krenuo sam da kažem drugu osobu, pa u njegovom, Slađo, u njegovom odnosu je bilo... Evo, požurem, ne mogu ga mi se ubacuju ovi u decembru što su na novom ultimeru. Ne, nego će se derem s tobom, seljačinom. Kako se zove, idemo dalje. Helena je druga osoba zato što... Zato, nema veze, zato ja ću da navedem šta se jednu situaciju za mađarsko veče kad je prilazila Marijani i govorila joj, davala joj savete, tako treba, lep ste par i onda krk u bulju, jedva čekala da se odvoji Marijana, pošto generalno ta 3 dana se niste odvajali jedno od drugog, čim si otišao da spavaš malo ranije, Helena je uskočila ovde, mnogo loš, pa mislim tako je na kraju kad se uzme u obzir šta se izdešavalo, tako je ispalo. I ajde, treću osobu će navesti Anđelu, zato što ništa loše, samo nije postupila lepo prema Bojani, kako se zove, polako, imamo još 6 meseci. Bojani nije se lepo postavila, ali to će njih 2 da izglade i to je to. Eto. Hvala. Hvala ti puno što si mi dala reč, iako smo na streamu, nema veze. Gledalci koji prate 24 časa, licemerno je od mene što nisam navela ljude konkretno koji su mi uradili loše i podmukle stvari. To si ti, Nemanja, koji si mi obio kofere i moju kozmetiku delio devojkama košta. Obio. Ti, svi koji su učestvovali u tome. Mislim da Kačavendu sam navela iz razloga što je podmukla kao osoba prema ljudima u prijateljstvu sa Anom i stojim pri tom mišljenju, ali sam trebala da se vodim ličnim, smatram da sam trebala da se vodim time na ličnom primeru ko je podmukao bio prema meni, tako da Nemanja, ne mogu tebe da izostavim. Majčicu, Slađu Bošković, bitnu, nebitnu, ne znam već... Znači, sve one koji su mi otimali, to jest otuđivali moju ličnu imovinu... A što ne kažeš ko ti je vratio, ne lažu? Ne, nisam mi vratila sve. A nema veze ko je vratio, nije bitno ko je vratio, tako da...
ne demantujem, ostajem pri tome Milena, Marko, na prvom mestu Stime, naravno, ali i svi oni koji su učestvovali u tome, mislimši da sam ja diskvalifikovana, otimali, grabili, ali ja razumem ovde ljude, oni su bez gaća došli i ja kad ih pitam kako to, oni odgovaraju, pa mislili smo da ćemo nedelju dana ostati. Tako da sve što ste uzeli, ne morate da vraćate. Što više uzimate, meni više stiže i to je to. Samo zbog moje podrške. Znam i to. Znam da je mulja. Što sam radim i nedeljom sređivanje za narednu nedelju. Sedi dole. Šta kažeš? Tako da se ne uzbuđuje moja podrška. Navela sam, naravno stojim pri tome, Marko Đedović, Milena Kačavenda s time na prvom mestu. Tako da i ovi koji su na sve moguće načine otimali, otuđivali, ja smatram da ovi ljudi nikada nisu videli parfem, nikada nisu videli dezodorans, nikada nisu videli gaće. Moje gaće se ovde nose po kući. Moje gaće se ovde nose po kući. Ja ih razumem, došli su bez gaća. Slađo, lepo ti stoje moje senke, trepavice. Samo uzimajte, što više uzimate, meni više stiže. Aj, lajneni, tuferi. Redko daj. Ko je sledeći? Sve, intimne tekme sa pune nadrice da znate zašto se... Anđela, ajde, da se ne kupate njima, pošto sam jednu jutra se zatekla da se kupa mojim intimnim tečnim sapunom, to je za intimnu regiju, pročitajte. To je muljez možda uzeo. Nije muljez, želim se kao što me upitaju. Ali misle da je to bodimist. Da, verovatno. Imaju ovde neki pičku i gore, na ustima. Kad sam ušla u toalet, možda zamisliš mojim intimnim tečnim sapunom lice peru. Evo ako, dobar dan, poštovani gledaocima, pozdrav... Čekajte ljudi da glasamo dalje, ajde. Dobar dan poštovanim gledalcima, pozdrav za moju porodicu, mama, tata, volim vas puno, Đole, volite sve kao najviše na svijetu. Da, bako, moram mi pošalješ rep, ovo mi se malo sjebao, tako da eto, bako, ako budeš mogla, pošalji mi, volite tvoje unuka, ti znaš kakva sam ja i ko sam ja, pusti ti ove ljude. Ovako, prva osoba za mene to je Nikola Lakić, zato što ume tako da me podvode onako perfidno i bezobrazno. Priča sa mnom kao smeška mi se i kezi mi se u facu, a zapravo znam da ne misli ništa dobro. Na ustvari ti jedan muvaš. Tačno tako. Jako je dvoličan, da ja sve muvam. Ja sve. Za međuljudske odnose s neopranom kosom. Da, sve muvam, Milena, ja sve muvam. Također, da, i to što je došao tu i napao Milenu bez ikakvog razloga, žena mu ništa apsolutno nije uradila. Ja sam manekinka za higijenu za tebe. Ljudi, razlikujte mi napad i iznošenje mišljenja. Ja iznosim svoje mišljenje trenutno. Napadaš nekog, o čemu pričaš ti? Što nisi navila prvu Bojanu? Ja imam svoje pravo, imam svoje pravo. Što nisi navila prvu Bojanu? Imam svoje pravo. Mogu ja da... Da. Milena, da, pošto ništa mu žena nije uradila, on je napao tu nju, apsolutno imaš pravo da ga vređaš i da ga napadaš. Nakačio se na tebe na kontu priče i ušao je preko Ane Ćurčić i oko tvoje priče, tako da je to jako perfidno i bezobrazno. I apsolutno mislim da ti ništa tu nisi kriva. Druga osoba po meni to je... Adam Đogani, zato što je isto ušao na kontu neke priče koje je po meni baš glupa da pokvari tu Milicin i Terzin odnos. I onako već su u dovoljnom problemu i svemu tome i da ti joj tako ulaziš i da kažeš da si ti imao nešto sa njom. Pritom znamo sve što je rekao voditelj, da si ti u nekoj emisiji rekao da imaš odnose sa njom i onda tu dolaziš i rekao si da ništa nisi imao, što je to meni jako lukao i bezobrazno, znači dvoličan si. Treća osoba po meni, pa ne po nekom mom mišljenju, Bebica, da. Bebica ume da me podvode onako na jako perfidan način. Ja Bebicu gotivim i dalje. Nemoj da me gotiviš, molim. Ja tebe gotivim, Bebice. Od prvog dana si mi bio tu. Si rekla mami da je sve ovo show business. Sve je to show business, Bebice, da. Mama, volim te puno. Pošalji mi. Da ti Bojana bude izvrnost, što bi rekla matora pičku. 20 ljudi je ovo navodi. Da, eto, Bebica ume da me... Bebica ume da me tako podvode, tako perfidno i bezobrazno, ali dobro, eto, to je Bebica. Tako da, to smo za mene tri osobe. Hvala. Mama, molim te. Pozdrav za sve.
Ovako, ja ću, prva osoba, to je Uroš, to je već opće poznato da prema meni je jako puno puta bio perfidan i mislim da jako ljudi puno je perfidno, sad govorim prema meni, ali još si nismo svi izjasnili, kao što se ni ja nisam izjasnila za mišljenje nekih ljudi, ali o tom potom. Druga osoba je Adam, mislim da je stvarno perfidno. Nije on ušao perfidno u reality, ali mislim da je perfidno izblamirao Milicu na... Ja sam morao jednom da kažem ovdje, ali gadim se ta reći. Majk, izvini, nego ja inače vas. Pa dobro, pa ne pa. I treća osoba je Helena, mislim da bi bila u stanju to isto što je napravila Marijani napraviti meni, tako da to je to. Eto, hvala. Luka! Luka! Poštovanje, poštovanje vođa, poštovanje gledalci, kako ste, šta ima. Ja ću prvu osobu da navedem Adama, zato što je ispo bezobrazan prema ovome nebrušenom dijamantu ovdje, tako da stvarno je. Jeli kad su neke djevu, ne, ja s njom jako imam prijateljski odnos, kao i sa Dankom isto tako imam prijateljski odnos, jel već čujem da neki pričaju nešto. Onaj, druga stvar, čim su neke djevojke rekle da će mu dati šansu, ono, on je automatski i tebe odjebošao nekome drugome, tako da to je jako podlo, po mom mišljenju. Šutite. Druga osoba je Uroš, nažalost, izvini, ali je tako, brate, stvarno jesi ispo podao u dosta navrata, naprijed ono što si jučer rekao za čovjeka, da te čovjek, da još bi te trebao nositi na dušti, nisi normalan, dečko, nikako. To je užas, znači dno dna, doveo si čovjeka do ludila. Treća osoba, pa evo, po meni je Božo Džons. Bez obzira, bez ljutnje, ti si mene naveo par puta, ja tebe nisam nikako podao, jesi, podao jesi, prijatelju, prema meni dosta puta, zato što si dosta puta pričao protiv mene u dosta razloga, znaš i sam prema kome i šta, prema nekim djevojkama, prema nekim prijateljima, nemoj zezat, znaš i sam koliko si puta, ništa. Ja rekao sam ti sve direktno. Nisi normalan. Zašto? Pa jesi me tračao. Jel mora imenovati ja ljude kojima sam tračao? Jel mora imenovati ljude koji si me tračao? Nije to ništa loše, šta? Šta da ti si jebo te bebica što te nagovara? Pa druže, cijela kuća te ismejava, navedi njih šta mene navodiš. Nema pa šta, ko? Ne izvinjava mu se ja, nego moja govorim da nije u redu. Kurac sedi ovdje. Rekao sam mu ja sve nešta. Ma da, nek priča bre, opušteno bre, oni mi smeći. Ajde, još moram brate, šta te boli kurac? 17 ro te navelo. Sedne malo ovdje imamo. Ajde, sedmi ovdje, hoće sad bolje. Ajde, mali Vuk! Ja ću navesti, pomaže Bog, dobar dan svima, koliko vas ima. Ja ću hronološkim redom da navedem tri govneta ovdje. Poređat ću ih onako hronološki, ko je kako meni, kojim redom uništio, Bože me sačuvao, poljuljao odnos sa meni vrlo dragom osobom, Mićom, koga vi svi znate za kako ja smatram. Prva je violiniskinja na socijali, Vivian. Vivian je vrlo bezobrazno uzela novac, moj Stefanin. Violiniskinja na socijali, Vivian, da se upiče. Vivian je vrlo bezobrazno ukrala, uzela... Oće, jer ja sad izlažem i sad čutite. Vivian je veoma bezobrazno uzela 2.500 dinara i kupila sebi hranu i onda je šutirala hleb i išla kod Miće da kuka kako je to njena hrana i prosipala mu neke socijalne priče da se on sažali na nju. Popuši kurac, ti si broj jedan. Pričaš Mići lažne priče,
prljava si, aljkava si, ne veruje ti. Osoba broj dva. Jovana, nazovi pevačica. Ja ne znam što mi nju zovemo pevačica. Ona, osim što ovde je vrlo perfidno pokvarena, namešta ljude koskari, krade utorak. Dobre, ja sam. I to smo utvrdili da si lopurdo. Smiri se po njim. Slušaj ti. Slušam. Sad ja izlažem. Smiri se po njim. A posle ćeš ti svoje psihodelije da sprovodiš ovde. Psihodelije. Važi lopove. Nisi cute, samo si psiho jebeni koji služi za izdrkavanje kuraca na fajrontu, razumeš? Rekli mi muzičari. Koji? Rekli mi muzičari. Nikad neću saznati. Samo da ti pozdrav, gospodin. Ne tvrdim, čula sam. Smiri se, poni. E, tako. Okej, okay, ali ja hoću, ja osjećam potrebu. Smiri, smiri, hvala, ne može ništa da vrišti, moraju da te poštuju ljudi. Evo ovako. Da bi pričala. Pa niko ne voli matora da čuje istinu. Pa jebo te, malo drekli, malo zaži ljudi. Evo ovako. Tako da, Jovana Cvijanović je na mestu broj dva zato što je došla u pub, šatro, nogu je uganula, došla je da ukrade pare iz šteka u pubu. Da, da. Pa je mene Mića ujutru pitao gde su pare, na što sam se ja uplašio. Mića je mene ujutru pitao gde su pare. Objasnio je. Na što sam se ja uplašila i htjela da izađem iz paba zbog toga. Je lupaš vrat, ide lup, lupaj na kapiju. Zato što je Zola tek ušao, a ona već smišlja priče i traži na kapiju. A kao dobra je drugarica Porcelini Blindi, jeste Alukurcu. Ima, vrate, je. Udaraj glavom u kapiju. Treća osoba. Ja se ne samo povređujem kao ti. Vidim. Ja kad se povredim, ja kažem ja sam. Transparentno to uradim. Udaraj glavom. A ne idem u WC i ovaj rad. Opa. Udaraj glavom. La Miami, la Miami. Udaraj glavom u kapiju. Treća osoba. Jel mogu ja da kažem, pošto meni glas još treba? Miljana! Jebote, Bog! Užas! Treća osoba je Luka Majčica, koji kad sam se ja uplašila da su Mići nestale pare iz šteka, otrčala sam da nađem i onako sam rekla uplašeno, jebote, tačno ću izaći iz paba, jer neću da budem odgovorna, Jovana je sinoć bila, ulaze Kurta i Murta, ako nešto fali, neću da budem odgovorna. Matora! Ok, hvala. Hvala! Neću da budem odgovorna! Šta piše ovde? Munjo, ja sam... Munjo, ja sam čutala. Pa da, nemam, evo, ja razgovaram s njim, bre, ne mešam se ja u njen razgovor, bre. Treća osoba je Luka Majčica, koji je iskoristio priliku da Mići liže dupe i da mu prosipa laži. Kad sam ja uplašeno rekla ću izaći iz paba, jer ulazi Kurta i Murta, neću nešto fali, da ja budem odgovorna. On je to preneo, nadao da još sto gluposti i počeo da naziva Miću ocem. Nećete nas posvađati! Ne, ne, ne! Tako da to je to. Gledalcima, pa generalno smo svi malo podli, ali boli nas kurac. Po meni pod broj 1 bit će... Da. A, kako zove, bit će ovaj... Pa moram da budem iskren, Helena, iz razloga zato što je bila dobra s Marijanom na neki način, nije... Ne bi to trebalo kao drugarice neke malo bolje da radi jedni drugima, to je moje mišljenje. Pa bile su dobre, krave do kraveta blejele su i to, to ti kažem. Da su bile dobre, evo te neću otići. Pa bolje su bile, brate, razumeš, bolje su bile nego... To je bilo drugačije da to je Irina koja je meni od spolja, razumeš. Ne, ne, ne s tobom, ne s tobom, ne s tobom, njih dve su bile bolje. Nema veze, bile su... Nije imala isti odnos ona i Danka i ona i ova Helena. Drugo je to. Razumeš, spavale su zajedno, nema veze. Poštovanje mora da postoji. A druga stvar je Urša, koji zna da bude jako podlo, da bude jako podlo i jako
ovaj da prca na Kvarno. Da, Uroš. I treća osoba bi bila... Treća osoba bi bila Anđela. Znaš što? A znaš što? Jer si mi pričala jednu priču tamo ispod trema za, kako se zove, beše Bojanu. I onda si tu spavala s njom noć posle i sve se ispostavilo drugačije. Samo iz tog razloga, moram da te nadam, moram da budem iskren, razumeš? Slobodno. Meni si rekla kako to ne interesuje, bukvalno ono da te boli ono, za taj te odnos. Da, za taj odnos, da. Ali nije se tako ispostavilo, razumeš? I onda to je nekako malo... prema njoj si ispala u toj situaciji malo podla. To je to, samo to, okay, toliko. Okay. Ljube, brat. Slobodno, sva me ne vojde. Imaš šta da obučaš, ali... Ne znam, ne. Ali... Umre! Poremeća je!